Možemo da počnemo, uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege novinari, dobar dan i hvala vam što ste se odazvali pozivu Medija centra, što ćete danas prisustvovati konferencije za novinare Renoa Nissan Srbije. Povod za današnju konferenciju ste videli iz najave Medija centra, predstavljanje projekta Bezbednost i sve. U pitanju je obrazovni program, pokrenut još 2000. godine od strane centrale Renault u Parizu i do sada je njime obuhvaćeno nekoliko miliona dece širom sveta. Vaši današnji sagovornici bit će gospodin Milan Belin, generalni direktor Renault Nissan Srbija, gospođa Vesna Nedeljković, pomoćnik ministra prosvete za osnovno i srednje obrazovanje, gospodin Vladimir Rebić, direktor policije, gospodin Goran Joksimović, izvršni direktor Transfera d.o.o. i gospođa Anne Guillaume, ekspert lider na projektu Bezbednost na putevima. I dajem reč generalnom direktoru Renault Nissan Srbija, gospodinu Milanu Belinu, izvolite. Počeo bi sa rečima našeg generalnog direktora, gospodina Carlosa Gona, koji je rekao: nijedna velika kompanija se ne može fokusirati isključivo na ekonomske performanse bez obraćanja pažnje na ono što se dešava oko nje. Naša odgovornost i naš interes je da se uključimo u pitanja životne sredine, kao i korporativni i društveni život zemalja u kojima poslujemo. I upravo te reči su opredelile Renault da u zadnjih 50 godina bezbednost na putevima bude strateški prioritet kompanije. Između ostalih stvari, zato je Renault izabrao da bude jedan od globalnih partnera Ujedinjenih nacija u projektu Dekada aktivnosti za sigurnost u saobraćaju 2011-2020. godine. Bezbednost za sve, kao projekat, kako je izgleda? To je obrazovni projekat pokrenut još 2000. godine od strane centrale u Parizu. I do sada je njima obuhvaćeno nekoliko miliona dece. Program su pravili najuticajniji stručnjaci iz oblasti bezbednosti u saobraćaju. I kao što je gospođa rekla u najavi, 10 država je do sada obuhvaćeno ovim realizovanim projekat u 10 država, namenjene deci i tinejdžerima i ujedno predstavlja najveću kampanju o podizanju svesti kod mladih o bezbednosti na putevima, organizovanu od strane nekog proizvođača automobila. Ono što smo pripremili ovde kod nas, znači, su Vuk i Mila kao glavni akteri našeg eduktivnog materijala. Radi se o sigurnosti i mobilnosti. Odlučili smo se ove godine da to budu deca starosti 9 godina ili 3. razred osnovne škole. Materijal se sadrži od jednog materijala edukativnog dela za nastavnike, najvećeg delog materijala za učenike, test znanja koji će nam dati priliku da saznamo koliko su deca shvatila šta smo hteli i poruku koju ćemo im pružiti, koliko su shvatili ceo materijal, i poster koji će završiti u svakoj učionici i svakog odeljenja gde će se edukacija raditi. Kakva je budućnost ovog projekta? Najmanje što želimo je da vas vidimo sada i kažemo ovo ćemo raditi danas i nikad više. Ono što je sigurno da je opredeljenje naše kompanije i kompanije Renault na globalnom nivou da ovo bude kontinuirani rad sa decom svih uzrasta, i ono što mogu sad već da kažem, da smo obezbedili sredstva za nastavak ovog projekta za sledeću godinu 2018. Moje zadovoljstvo je zaista što se danas nalazimo ovdje, jer svaki projekat koji doprinosi bezbednosti i očuvanju zdravlja i bezbednosti dece treba da bude prioritet Ministarstva prosvete. Pretpostavljam da znate da je bezbednost dece jedan od osnovnih principa i strateških zadataka Ministarstva unutrašnjih poslova. Republika Srbija je u prethodnom periodu donela strategiju bezbednosti saobraćaja za period 2015-2020, u kojoj je zacrtan kao cilj da u 2020. godini nijedno dete na srpskim putevima ne izgubi život. Zbog toga smo sa zadovoljstvom prihvatili predlog gospodina Belina da se ova kampanja organizuje u toku ove, odnosno naredne godine. Hvala vam na pažnji i jako mi je drago da ste ovdje danas s nama. Hvala puno.